vas je stvorio takve ko vam je dao moć. Ministarstvo ozloglašeno informisanja je ugašeno, nije postojalo, vlada ga nije imala, ono Vučićevo. Ja sam postao sekretar biroa, prvo što sam uradio, razjurio sam sve što sam našao u tom ministarstvu. Sve. Idealna prilika da se nepostojanje takvog ministarstva iskoristi za razne aktivnosti koje su između ostalog bile i u domenu biroa za informisanje. On je došao da odradi prljav posao, odradio je prljav posao i nestao. Da je u poziciji da utiče na bilo šta ozbiljno, bilo bi mnogo gorih posledica. Taj Bauk bebe kruži Srbijom, evo već 20 godina.